Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi predsjedniče, uvaženi članovi žirija, naravno da mi je čast da sam ovde, mada nisam siguran da li sam to ja ili ovaj šatman. U kome u stvari reč, koliko ste neobične stvari rekli, da nisam nekako uspeo da se ni prepoznam do kraja. Naime, znate kako? Kako se pišu knjige? Morate da skupite mnogo materijalnih i nematerijalnih stvari, možda čak i više materijalnih, i onda nekako da ih držite ravnotežu nečim, a to nešto jeste vaše biće ili vaša duša ili nešto od toga, jer da morate mnogo da uložite da bi to opstalo. Svi vi, i vi predsjedniče, tako morate skupštinom rukovodite po protokolu, po tom, ali znate da su stvari mnogo više od toga. A svako od vas, mislim na starije, pre svega, zna ko je nešto uradio, da je upravo tako uradio, tako što je uložio deo duše, deo nečega što je nematerijalno, da bi stvari ostale. E tako nastaju i knjige. A, i onda pričamo ovako o nekim stvarima, znate, poezija je malo drugačija od onoga što se uobičajeno piše, onoga što je definitivo kazano, repetitivno. Znači, Mika nije bio takav. Znači, Mika je uvijek bio nov, Mika je, kako ga ja vidim, kako ga doživljavam, a doživljavam ga, verujte da sam se družio sa Mikom i kad nisam znao, kad sam imao 2 godine, otac mi je malo govorio Marku Kraljeviću i Music Esergy, a malo mi je govorio Sreda tata Peko Spiritima svojim prvim put prošetao. Jedna od mojih omiljenih pesama, posle kad sam imao 6-7 godina sam pogledao, pa to je napisao Miroslav Antić u knjizi Nasmejani svet. Posle sam se opet družio sa Antićem i njegovom prvom ljubavu. Znate kada, znate zašto i kako. To je knjiga koja je otkrivala deci sve u tom momentu. Čak i sam Antić dolazi u moju školu i govorio je i o toj knjizi, o Karlu Sokaku. A pre 20 godina sam zahvaljujući, evo kako je sve u vezi, kaže još jedan naš veliki pesnik, Manaćan, Miloš Stanjanski. Gospodin Redjep je pripremao, gospodin Kolundžija, izdavač i osnivač Prometeja, izdavač ove knjige, je pre 20 godina, čini mi se tačno, objavio sabrana dela Miroslava Antića, ja sam imao čast da se bavim njegovom, u stvari, poslednjom knjigom, poslednjom velikom knjigom, Savršenstvo vatre. 40.000 stihova u metafizici, o poslednjim stvarima, da, o toj Aziji. Ima i u Aziji, ima i u gradu kulture. Neobična je stvar što, recimo, kada mislim o Antiću, Antić jeste sigurno, sad koristim priliku, imam banku i mogu da pričam šta hoću. O Antiću, Antić je bez sumnje, ali bez sumnje naš najboljeniji pesnik. Znate, pesnik srca, pesnik koji jako dobro korespondira sa svima nama koji imamo dete u sebi. On je bio to veliko dete i on tako uspostavlja s nama komunikaciju. Oni koji nemaju to dete, oni su protiv. Zanimljivo je, s jedne strane imamo Antićeve dane, ovaj grad se fantastično odužuje. Ova nagrada je neverovatna, relativno mlada književna nagrada, a čini mi se da je sa mojim prethodnicima uspela da uspostavi jedan niz dobre savremene poezije. Znači, jedna nagrada koja je nepotkupljiva, i to u ovo vreme kada vidite da mnoge ugledne književne nagrade to više nisu, prestale su da budu. Znači, uspostavljeno je nešto, postoje Antićevi dani, a s druge strane, pa mora se reći, postoje vam oni neki namrgoljeni tipovi, neki kritičari, neki postrašeni izboljenci što izgledaju, neočešljani, nije to baš pesnik, nije on veliki pesnik. Pa ga nema ni u nekim antologijama gde bi trebalo da bude. Znate, a to je upravo, možete prema ljubavi. Znate, kona i iznovu, ono je vezir iznovu, je ono iz tripa, iznovu, ona je onako zaštitnička, stalno pokušava zlom da pomeri ravnotežu dobrog. E, Antić je bio to dobro, to je u svima nama i nije bio
jeste. Jeste i bit će i zato sam presretan što nosim ovu nagradu. Sada ne bih previše pričao, ja bih stvarno volio da pročitam nešto od ovoga. To je možda i jedini način da komuniciram stvarno. I mislim, ako postoji, pitala me juče novinar Radio Beograda, kako je, da li Antić utisao na mene, kakve veze ima, sam razmišljao na licu mesta. Da, jedina stvar što pokušavamo da govorimo srce, svako na svoj način. Jer sad vi proverite da li je to tako. Jedno poglavlje se zove Proveravanje prisustva. Knjiga počinje sa pesmom Moja privatna tačka. Ja sam se dosjetio, tu pesmu sam napisao, u stvari napisao sam je kao posljednju u ovoj zbirci, početkom decembra, a u stvari svi elementi pesme su se našli u jednoj vožnji autobusom sa Novog naselja broj 2, 2. januara 1972. godine. To je jako, jako davno bilo, a cela ideja mi je sklopljena ispred baš tam negde oko Kado Jodne banje i katoličkog groblja. I verujte, držite tu pesmu godinama u sebi i onda završite knjigu s njom. A u stvari pesma počinje, knjiga počinje sa tom pesmom. Kaže, tvoja privatna tačka. Koliko puta se setiš najvažnije tačke u tvojoj glavi i znaš li zašto je ona najvažnija? Koliko ih ima najvažnijih, da li ih ikada meriš? Upoređuješ li ih međusobno ili sa nečim drugim? Sa čime uopšte upoređuješ svoj život? Po čemu prepoznaješ tačku koja ječi, radost koja blješti i bol koji nije ni tačka ni put? Znaš li gde si kad potoneš u san svakodnevnog života? U kojoj si tački senka, a u kojoj sunce? Koji je dan tvoj? Izvinjam se. Koji je dan bitan i tvoj, gde jesi uvek i gde nisi nikad? Pronalaženje staništa duše glavni je moj problem. To je naslov pesme koju ću učiniti. Razmatrao sam ništa, uopšte ne sluteći da ono razmatra mene. Istovremeno, sistematično i bahato. Osećao sam ga u navodima, u zarezima tuđih polurečenica. Sam uveren sasvim, konzumirao sam slobodu koja nije ni bilo. Nisam verovao u zavodu, verovao sam u ljubavnu priču, verovao sam da postojim u drugom, identičan kao u sebi. Vidljivost beše samo u površnom stranu bića. Da, ja govorim o vidljivom i nevidljivom često. U stvari to vidljivo, to naše vidljivo, odnosno nevidljivo, uglavnom uperišemo sa vidljivim. I uglavnom vam je, znači, za razliku od poezije, proza će vas uvesti u nešto što jeste dominantno vidljivo sa malo naznakama nevidljivoga. Poezija mora da se bavi nevidljivom. Mora da vidi vaša bića, osim vidljive komponente, sadrži tu nevidljivu. A pošto je nevidljiva, kako ćemo je pisati, ne možemo. Možemo se plašati sa tome. Ili možemo prepoznavati. Ja sam verovao da ne zahvaljujući poezi, pre svega poezi, pre nedelju dana sam u Koči u Indiji imao književno veče i trajalo skoro 2 sata, konferencije koji je vodio razgovor sa mnom, uglavnom smo govorili o ovim vidljivim, nevidljivim stvari, o potrošivosti našeg života, o onome što jeste i što nije, a sve u povodu poezije. Dakle, poezija je ono što menja stvar, što pomera, što otvara, kad su vam sva vrata zaključena, poezija će vam pronaći način kako da prođete. A kako ćete proći, proći ćete kroz zid. Ja ću vam nešto pročitati još, ako je to zanimljivo, nešto o prostoru u kome živi, kako se zove poglavlje knjige. Utvrdi u kojem prostoru živiš. Život tutnije, a mene sluti zamka. Postojim u ritualu odricanja od sebe.
Nesigurnost je ono čemu težim, ono u čemu jesam. Želim biti blizu, a ne oponašati blizinu. Pred tobom je Minsko polje. Učini dobro, otkrij lepo, a kada tebe seme zla otkrije, proklijat će, nahranit će se, vratit ćeš se u ništa. Kaži gde si bio i više te neće biti na tom mestu, to je naslov. Imam li prava i moći da pojačam svoje prisustvo u ovom svetu, u ovom biću, a da ne pomerim razmere opakove? Hvala.